I tako mic po mic. Ponovo smo na našem starom, dobrom putu. Nadamo se da će uskoro biti kompletno sređen. Krećemo se novim putem, koji je onako već utaban i dobija obrise saobraćajnice. Nailazimo na prekinuti električni kabal vikendice gospodina Latića. Možemo. Nema neke velike razlike u kvalitetu puta pre prolaska mašina i sada. Nalazimo se na oštroj krivini koja je bila izuzetno opasno mesto i dalje je ostalo takvo kakvo je bilo. Idemo na više. Stižemo na staru deonicu puta koja još uvek nije širena i popravljena, koja je u istom stanju kao što je i bila. I eto, uspeli smo da stignemo.